I ćao drugari, kako stoje stvari, danas ćemo pričamo o rečima. Postoje neke nove, moderne reči koje mlađi ljudi znaju, a stari ljudi možda su čuli za njih, a možda i nisu, a ako su čuli za njih, uglavnom ne znaju njihovo značenje. Ali to je za neki drugi video. U ovom videu govorit ćemo o rečima koji su se nekada koristile u Srbiji ili se možda još uvek koriste u određenim delovima Srbije, konkretno za ovaj video Zapadna Srbija i Šumadija. Ja ću da izađem na ulicu i pitaću vas da li znate šta koja reč znači. Moram da napomenem da ja prvi nisam znao masu tih reči, pojma nisam šta znače, izvukao sam sa neta i vidio sam koje njihovo značenje. Cilj ovog videa nikako, moram da napomenem, nikako nije podsmevanje bilo kome, pošto ovo opet ponovit ću, prvi nisam znao masu tih reči, već je cilj ovog videa da možda mladi ljudi nauče neku novu reč i da se očuva kulturno nasleđe, da damo bar minimalni doprinos tome kroz ovaj video. Hajde da vidimo šta ste vi rekli, da li znate šta koja reč znači. I ovde smo sa Simonidom. Simonidom. Evo ovako, ja ću te pitati 3 reči, ti treba da mi odgovoriš šta one znači. Ajmo prvo, šta je bidon? Balon vode. Jeste, bravo. Šta znači za dan? Za dana. Znači, za dana. Ok, vidi. Evo ja ću ti objasniti. Da uradiš nešto za dana. Kako bi, ajde da uradimo nešto za dana pre nečega. Šta ide posle dana? Znači, šta ide posle dana? Noć. Dan, znači, za dana ili pre... Pre noći. Pre noći, dobro, priznajemo, pre mraka, u stvari pre noći. Aha. I treći, ajde da vidimo šta bi moglo da bude, šta bi moglo... Đuture, šta znači To đuture? je sve zajedno. Sve zajedno, tako je. I ovde smo sa Anjom. Anja. Kaži mi šta znači reč vajda? Vajda znači neku korist. Korist, tako je. Šta znači vrdalama? Nemam pojma. Dobro, vidi ovako. Kako da ti objasnim sada? Vrdalama, kao imamo neku osobu, a ta osoba je kakva znači? Aha, kao neka... A vrdalama, pazi vrdalama, kakva to može osoba da bude? Laid back, easy going. Pa, to je, kao, priznajemo ovo odgovor, znači neodgovorna osoba. Kanda. Kanda... Ne znam. Kada. Kanda. Kanda. Kao nešto, da li je to tako? Pa, jeste. Kako ti nešto, vidiš neku momka na ulici, wow, kako on... Izgubljena sam. Izgleda, valjda, izgleda. Izgleda. Da, mislim, nije to kada vidiš nekog na ulici, wow, vidi kako izgleda, nego to znači valjda izgleda. Tamo sam te o to asocijacija. I ovde smo sa... Kaća. I? Milena. I Doro. I dobro. Evo ovako, sad jedno pitanje, znači ja ću ti postavim, znači, 3 reči, ti na to treba da mi daš odgovor, šta je to, siktati. Divljati. Dobro, prihvatamo, obesniti, to je to. Šta je džinđuva? Minđuša. Valjda. Dobro, ogrlica, minđuša, to je to. I šta je to, lamnik? Ajde. Evo, nikako. Malo pomaganje. Okej, imaš kao neko bure i šta ti u tom buretu možeš da... Vino. Nije vino, nego Rakija. rakija. Pa, znači, Kuvanje rakije. taj kazan za kuvanje rakije, to je to, u suštini, priznajemo tako. I ovde smo sa Ivanom. mama i sin. Sad ćemo da vidimo da li mama i sin znaju neke reči, izraze. Šta su to jasla? Reci. Ne znam što će ja ti znaš. Jasle su gde su krave nekad jele. Jeste, bravo. Šta znači lani? Lani. Prošle godine. Mislim da je ovo... I ajmo, šta je zaguljen? Evo ga, Šta je zaguljeni. Onako, zadrti. Zadrat, hvala. Nema gospođa, sve znala. Sve znamo, svaka nema čast. šta. I ovde smo sa Ana. Ana, reci mi šta je to đuvegija? Odožnik. Bravo. Šta to znači ulepo? Pa ono kao, kad se s nekim dobrim odnosom. Bravo. Stvarno sve zna, mnogo ljudi znaju. A šta je to prtina?
Nema pojma. Vidi ovako. Hodaš. Kuda hodaš? Znači, hodaš, idemo. Kad hodaš, po čemu hodaš? Ali šta je to? Kao ima, dug je... Vrti, dug je... Put. I sada, znači, Prtina, put, mali put, kako se zove? Samo Neki... slatko, kao mali puti. Putić, bravo. Ne putić. On sve se znao, bravo. I ovdje smo sa... Uno i Darko. Darko, ajde sad ja postavim 3 reči koje se koriste u raznim krajima Srbije, a ti trebaš, znači, da mi daš odgovor na to. Može. Šta su to drangulije? Kako bi preveo? Pa nakit neki nepotrebne stvari. Jeste. Šta je to preslica? To je za vunu, ono da se mota vuna. Jeste, sprava za motanje. Znaju, to je sprava za motanje vune i nagentati. Nagentati. Šta može da bude nagentati? I obući patike, nešto. Dobar, ali obući, ali ajmo. Izuti patike. Ne, ajde, pomoću ti nema veze sa patikama, mada može da ima, ali šta još možda obučiš? Majicu. Pa, oblačiš. A jaka? Znači, nagentaš se. Šal. I šal može da bude, ali kad nagentaš, šta to znači? Znači, kao to je neka radnja. Ne znam. Obući dosta garderobe, znaš, kad je zima pa obučeš puno stvari, hvala. Slojevito se obuči tamo. I ovdje smo sa, Aisha, Esma, odakle ste? iz Srpske i Turske pokušala. Ovo će biti malo teže, ali što je možda i neće. Ajde da vidimo, šta znači caka? Neki nadimak možda Ne, pa dobro može bude nadimak, ali nije, znači caka kao kad neko baci, Ne znam. dobro, fora. Taraba. Taraba je onaj znak na telefonu koji izgleda kao... Dobro, jeste, sad ne možemo sad, ali... Što, ajde, kako ga još zovu taj znak, pa to dobiješ tu reč. Stvarno ne znam. Ispred kuće, šta imaš ispred kuće kao što... Ograda. Bakrač. Pazi, vi ste rekli Turska, znači... Bakrač je divni. Kako? Pričamo već to. Znači bakrač? Bakra je kao bakra možda. Kao imaš da se kuva hrana, šta je to? Lonac. Veliki lonac. I od čega? Metala. Bravo. I ovdje smo sa... Franciskom. Lidijom. Tijan. Ok, ja ću da vam... Odakle si? Iz Beograda. Ok, ime lepo. Ja ću vam postaviti 3 reči i morate mi odgovoriti šta je to. Šta znači? Ajmo prvo šta je to taraba? Obred. Bravo. Svaka čast. Šta znači unjanjiti se? Spavati se. Umoriti se, uspavati se i sad ćemo za kraj, ajde da čakulati. Šta mi sad, evo ovako, da probamo da ih navedemo na to šta znači čakulati. Šta mi sada radimo? Razgovaramo to. Ali kakav je to razgovor? Opušteni. I ljudi, prijatno ste nas iznenadili, nismo očekivali da ćete ovoliko reći da znate, to je njihova značenja, vi ste ipak to znali i zato svaka čast, to je bilo stvarno i teških reči. I ako vam se svideo ovaj video, like, share, subscribe ili pritisni dugme da voliš ovaj videozapis, zaprati ovaj videozapis i upiši se u sitnu knjigu mojih videozapisa. Ćao!